Na sednici skupštine grada Čačka u petak odbornici treba da se izjasne i o tome ko će ove godine dobiti priznanje povodom dana grada koji se obeležava 18. decembra. Ukoliko odbornici potvrde odluku komisije, nagrada će dobitnicima biti uručena na svečanoj sednici skupštine. Komisija za obeležavanje praznika i dodelu nagrada Skupštine grada Čačka je na svojoj sednici koju je održala u ponedeljak donela odluku da profesor Dragiša Petković, profesor Mašinsko saobraćene škole, bude predložen za nosioca decembarske nagrade grada Čačka, književnik Lune Levajac, koga je predložilo Udruženje književnika Srbije i naš institut za voćarstvo koji je ove godine proslavio 70 godina rada i uspešnog postojanja. Na sednici u petak pred odbornicima će se naći ukupno 10 tačaka dnevnog reda, među kojima i odluka o besplatnom i prevozu sa popustom u gradskom i prigredskom saobraćaju, kao i odluka o nagređivanju protivgradnih strelaca u iznosu od po 55.000 dinara. Do kraja godine održat će se i sednica na kojoj bi trebalo da se usvoji budžet grada za 2017. 18. kao što znate, biće svečana sednica grada Čačka i posle toga, nadam se, najvratnije još samo jednoj sednici gde ćemo usvajati i budžet za 2017. godinu, planove poslovanja javnih preduzeća i ustanova. Očekujem da će ta sednica postrajati dugo. E, nadam se da ćemo, da ćemo do 1. januara usvojiti budžet, a nije isključeno da možda i i u narednoj godini bude nastavak te sjednice s obzirom da će stvarno dnevni red biti obivan. Budžet grada i planovi javnih preduzeća i ustanova treba da se usvoji do 1. januara, zbog čega je sleposlanik Koljdena očekuje duže zasedanje lokalnog parlamenta.